Dobroveče. Ona je starleta i fotomodel. Rođena je 1992. godine u sremskom selu Popinci. Bila je učesnica reality show programa, a sada je ponosna vlasnica frizersko-kozmetičkog salona. Prošle godine dobila je nagradu za kreaciju godine. Nadimak joj je dao novinar. Jednom prilikom je izjavila da je otac hteo da je izbaci iz kuće i da je se odrekne. Radila je u solarijumu i u butiku, ali i revije u inostranstvu. Na telu ima više komada tetovaža, jedna od njih je posvećena pevaču Marku Bulatu. Mlada, zgodna i atraktivna crnka za koju muškarci uzdišu. Hejterima poručuje da nastave da je pljuju, njoj lepo ide. Kaže da je uvek verovala u sebe i da je uspela zasluženo. Dobrodošli u još jedno turbulentno putovanje emisije Pretres. Moje ime je Stefan Usiljanin, a moja večerašnja gošća je Tijana Maksimović, poznatija kao Tijana iPhone. Najži se cijelo od najeve. Nije, stvarno su mi neke reči pogodila. Ćao, Stefane. Ćao, Tijana, dobrodošla. Hvala ti na pozivu. I stvarno mi je čast što sam kod tebe, pratim tvoj rad na Instagramu i prezanimljiv si mi. Tako da smatram da će ova emisija biti prezanimljiva. Generalno, novinari i voditelji su namazani, ali ti mi nisi tako delovao, zato sam rado prihvatila tvoj poziv. Hvala ti. I hvala ti na ovoj lepoj kafi, uvijek su ono veštački, no kao stave se prazna šolja, ovdje kod tebe puna šolja. Kod mene, samo još da pojedemo. Ima se i može se. Jeste. Da. Jesi dobro? Znači u najavi, čekaj, redom mi je bilo ono u glavi šta ću da ti ispravim. Nisam radila revije po inostranstvu, to ti je bilo ono kao kad sam ušla u reality, kao lažno da se predstavim, da nisam sam manekenka, a inače se Selinka iz Popinaca. Čekaj, jesi iz Popinci? Jesam iz Popinaca. Jesam kao mala maštala da budem manekenka i da budem poznata. Bila sam poznata, ali nisam manekinka, ali nema veze. Ali od uvijek sam tako, kad se zamišlja želja ne budem poznata manekinka, ali eto, od svih želja ostala sam poznata. Ostala sam poznata. Ali mislim da ću i tu želju ostvariti. Još mi neostvarana želja da kupim jedan auto i neostvarana želja mi je da prošetam modnom pistom. Ja sam kao klinka, ono kad sam išla na te polaganje i te modne revije, plaće, eto, kad ideš da polažeš. Ostala mi još neostvarana želja da prošetam kao manekinka nekoj kojom ludilo neka revija. Ali to ću ispuniti u aprilu mesecu, ali neću reći nikako ni ništa, nego ću, ne smijem još da pričam, ali desit će se i to. Ali eto, ja kao novi... Deiskopa pokojnog Buleta, znači, Bože me sačuvaj, od toliko silnih detalaža, on pokojnog Buleta, znači, strašno. Čekaj, Tijana. Za njega i Bog zaboravio da postoji, i mediji, i svi živi. Ti ga iskopa, Bože. Čekaj, ti ja me da te pitam, je li stvarno imaš tetovažu koja je posvetena Marku? Ba ti imam tetovažu, imam devo oko mi... Kažu neko oko, oko. Nema. I kažu oko Marka Bulata na telu ti je na iPhone. Nemam nigde oko, imam sedna, ali nemam oko. Dobro. Imam leptira. Gde? Evo ovde, ali nije oko. Aha, nije oko. A kome je posvećen leptir? Samo s mom životu, vidiš, sve su tu. Tijana, jesi ponosna na sebe? Najponosnija. Evo i u najavi sam rekao zasluženo uspela. Tako si ti izjavila, jel to se držiš toga? Znaš kako, svaki dan me pljuju, svaki dan me ponižavaju, svaki dan čitam ružne komentare na portalima, kad ga vidite naslov o meni. I prije ja sam baš gledala na jednom baš poznatom portalu, bilo je pregled tog portala, 1000 šerova je bilo, ti znaš što znači 1000 šerova. Uđeš, neke veće zvezde od mene imaju 500, 400, 300, sam vidjela, kao jebate, kao... Kao 1000 šarova, ja sam se oduševila, ali ispod komentari su katastrofa, ponižavajući pljuvanje, ali znaš kako ja ovako sedim u svom stanu, gledam onaj moja pakovanje za kolekciju, gledam kolekciju, gledam svoj novčanik i kažem, možete me ponižavati, ali ja sam uspjela, znači imam prelep život, znači sve što sam planirala, sve sam uradila, mogu da me ponižavaju, ali ja sam uspala. Samo to govorim. Da ja uđem u svoj salon, ovako kad se sve to zatvore, da me si isunčam ili nešto, i ovako sedim, ljudi što mi pljuju, znači ono čekaju da im mama i tata daju penziju, znaš, ona sedi za kompjuterom, jedu batak prstima, kao jebi mi majku, ja razumeš? Ali baš me briga. Kapiraš, tako da na hejtere, mene hejterski komentari hrane. Tebe hrane, ti se tada podižeš, ti se tada boriš još više. Zato što kad te svi vole, znači nešto ne valja. A kad te mrze, to je jača emocija. Ili ti mrziš?
Ne. Nikad nisi mrzela? Nemam koga da mrzim, gledam samo svoj život. Mrzim sebe nekad kako sam ćurka u nekim situacijama. Mm-hmm. Sebi kažem, Bože, koliko si bila glupa, ali generalno ljude sve volim. I volim da svi imamo i da svi vozimo Porsche i da svi budemo sreće, ne bude zlobe među ljudima. Tića, večeras imaš, pa mogu reći, slobodu da govoriš sve jasno i glasno ono što želiš. Ja te neću sprečavati u tome. Učila sam da ćutim neke situacije. Da, zvali su me neki tvoji prijatelji i rekli su mi nemoj emotivno da je udaraš. Ja sam rekao, znaš šta, ja sam novinar i voditelj i ja samo radim svoj posao. Se ti slažeš sa tim? Slažem se, da. To je tvoj posao, kao što je na meni da ti odgovorim, da ti ne odgovorim, da odreagujem ili ne, tako je tvoj posao. Moje je da pitam. Tvoj da me udariš tamo gdje najviše boli. Da li je na meni da hoće ti kažem nešto ili ne? Hvala ti. Ti radiš svoj posao i to je to. Da. Ja poštujem svačiji posao. Sa novinarima se boriš, ne boriš, guraš, probijaš? Ja sa svima imam prijateljski odnos do neke mere kad me ne povrede, razumeš? Kad je bila na situacija pre godinu dana, stavili su mi metu na čelo. Kad sam bila privedena zbog nečeg što nemam veze, što su ja tu samo poznanici, stavljena mi meta na čelo. I našla što znači meta na čelo, znači bukvalno plašiš se svoje senke. I tada sam bila prvi put u moranju da tužim novinare, a pre toga, eto 8 godina, ni jedan ružan naslov nisam tužila. Jer sam bila u fazonu, stare novine se ne čitaju. Dok mi život nije ugrožen. Kad mi je život ugrožen, onda idemo na drugu stranu. Tako je sad bilo, bukvalno meta nacrtana i to je to. I onda sam rekla stop, nema više i sad smo u sudskim procesima. Pričat ćemo o svemu tome. Jesi spremna ti za zaista jedno turbulentno putovanje moje emisije? I aj, kad Tića, mi tako kažeš, ajde, da gledamo snaga priloge. Tu, kafu da. Imaš, vodu imaš. Da, sve ajde. Je tu kako treba. Jel gledamo priloge neke? A? Gledamo naslove koji su novinari pisali o tebi. Ajde. I komentarišemo. Ajde. Jel može, si spremna? Da. Ajmo, da. Pucamo i gledamo prvi naslov i kreće pretres sa Tijanom Maksimović. Tijana iPhone prvi put u javnosti nakon vesti o trudnoći. Svi gledaju u stomak. Ljudi, samo sam zdebela. Samo sam se najela, nisam trudna. I kad se pogledam ogledalo, neka stvarno sebi izgledam kao da sam ona u četvrtom mjesecu, ali nisam trudna. Je li ovo marketing bio? Nije bio marketing, nego ono, javna sam ličnost, gdje god da odem, slikaju me, razumeš? I stvarno, evo, sad evo, poletujem i si, stvarno imam stomačić. Ja ne vidim razumeš? Stomak. Ti sad ne više ovog pirila, sam to lepo sve, ono, upučem stomak. Nisam trudna, što ne kažem, se neće desiti jednog dana, ali nisam. Jel ti proradio taj majčinski instinkt? Ma gdje mi proradio? Pa gdje će mene budalija proradi? Ja sam kuće poklonila, a ne ovaj da mi proradi. I ne bi znala što ću za tetom, znaš? Znači, kunim da se... Pa da radim za tetom. Ne bi mogla da ga dojiš, da ga šetaš, da ga ustaješ. Ja volim decu, imam moju bratanicu, čekam bratanica sada da dođe. Njih volim najviše, razumeš? Dobro. Ali 3 sata, idi kod mame svoje. Tako majka, na primjer, vaspitačica radi u jaslicama s bebom, već 35 godina ranog staža. Ona, znaš ono, svi mi u porodici porodični. Jasno. Ja kuća nekad zatvorim u sobu, znaš ono, kad ne mogu više, ovoga mi izgleda glavu pomne. Zamisli, kad mi kaže meni majka, Dejante, šta ćeš kad drži žed? Ko bre da rodi, znaš ono? Znači, ne znam rođen s tvojom glavom, a ne s detetom. Ovo je bila laštića. Pa mislim, neću da ja demantujem neke, tu je bila slika, razumiješ sa stomačićem, ali nisam bila truna, samo sam bila debela. Samo sam bila debela. Samo sam bila debela. Ajmo dalje. Smrša, piće, ono, gudi, gudi, riba, budi. Kao, idemo dalje. Ovo je bilo Bravo. Nešto blago. Kaže, ti je na iPhone dobila srpskog Oscara. Evo, zašto je nagrađena? E, pa da, evo, na primjer, baš lepa sam... Lepa si, mnogo si lepa. Pa da, hvala ti, evo, na primjer, baš sam za tu dodjelu te nagrade, Dobro. Priznanja, bila u ovom obučena. To je moja kreacija. Dobila sam za kreaciju godine, pošto se bavim uspješno već godinu dana, mislim kao uspješno već godinu Čekaj, dana. Čekaj, Tijana, ovo si ti kreirala. Da, ovo je radila moja krojačica. Možda ustaneš da vidimo, molim te. Kada se vidimo iz stomaka. Znači, evo. Molim te da vidim, pogledajte ovo. Eto. A šta je ovo, perije? Da, to je perije. Perije. I čekaj, da, patikama sam baš mi je cool ovako. A, gledaj, izvini.
rekao, pa čuti, nema me tako, to si ti počupao, bez dobre zniče. Ej, šalim se, mnogo je lepo, stvarno, imaš njuk za to i vidim da puno ljudi kod tebe kupuje garderobu. Da, znaš kako, garderoba sad i nešto, mislim, okrenula je tek par mjeseci, to ide onako polako, to što to je skuplje malo. Ali počela sam prošle godine, tipu u aprilu, rekao kupat ću kostime. Ljudi, cijela estrada ih je nosila. Da, i toliko je bilo uspešno i za to sam dobila za kreaciju godine. Bila sam po svim billboardima u gradu. I eto, kažem, baš sam jako ponosna na sve to. I sada od aprila kreće nešto baš boom, jedan veliki. I jako sam srećna zbog toga i jedva čakam da to krene. Ja ti želim sreću i da uspeš u svemu tome što zacrtaš. Eto da, i onda sam dobila, još ja kažem, neću biti skromna, zaslužila sam to nagradu. Niko ne mogu kupiti kostime kao ja, to mi se kažu. I zaslužila sam. Možemo dalje. Pa ovo ti je slabost, šta je ovo? Znači ja očekala da zepam da gutam iz torbe. Polako, traje emisija, polako. Znaš kako sam ja? Imam bajs ovde, pa u potence. Ajmo dalje, sljedeći naslov. Niko nije silovan bez razloga. Tijana iPhone zgrozila izjavom od zadrugarki koju je silovao sveštenik bez milosti. A što sam ja zgrozila? A što tebe niko nije silovao? Si dao povode za to? Ja nisam. Smatram. Da, svako, sad ću opet javno zova ono, nebitno. Moje mišljenje je ovako. Naravno, osuđujem, desi se ono da imaš manijaka, da... Ali, što se ti krećeš noću? Šta radi dete u 2 sata noću između 2 sela? Šta radi dete u kratkoj sukanji? Pušteno tako. Znači ona, devojka, nije iz patrijarhalne porodice. Ja sam komentarisala Viki. Ja nisam komentarisala one žene što su doživjela jako ružnu sudbinu. To mi je najstrašnije, to osuđujem. Ali gledamo je u zadruzi. Znači, ti si preko dana u bademantilu, dođe žurka, ti si u lateksu i tamo mi tverkuješ. Izvini, što meni ko nije silovao? Kapiraš što će ti kažem? Znači, njoj se to nije desilo bez povoda i mogu me pljuju svi koliko hoće i da me osuđuju. Ja smatram da se to nikom ne desi bez razloga. I to je to. Lepo meni moj otac učio, šta ti radiš pa za 11 sati samo da se vraćaš kući? A čekaj, Tića, jesi ti svesna da ona imala koliko već tada 12 godine i manje? Da je opet to negde... To nije krivo, to pa... Šta... E, nemoj me vući zedik, znači reći nešto stvarno što ne treba. I opet kažem, nije bez razloga, znači ne ponaša se kako treba. I to je to. Ja možda sutra bi imala ćerku. Ja ću da vas pitati drugačije. I to je to. Nije bez razloga. Pa gde je bez razloga? Ima žena koje su stvarno to doživjela, koje su doživjela ono najmučnije, i ubistva i sve. To, jebi ga, stvarno mi to jako teško, jako glupo čitam. Ali ovo... Ona je davala povode i to je to. Takvo je ponašanje. A kako može deta 12 godina da da povod? To mi je objasnim, to mi nije jasno. Kako može da povoda? Pa šta je, kako se oblačila? Šta je radila samo s tim čovekom? Nije on sigurno odvukao iz kuće za ruku, a i ti sa mnom. Razumeš? Ali to je svešteno lice, Tijana, negdje. Pa dobro. Imaš i među političarima, i među voditeljima, i među glumcima, imaš bolesnika. Treba se čuvaš od njih. I ja se krećem svuda živo, pa se čuvam, ali tako? I po gradu, i po klubu, i po WC-u, i tamo i vamo. Da, ali na primjer dete... Pusti. Ali na primjer dete od 12 godina apsolutno ne očekuje da bude silovano od strane sveštenika. Dete treba da igra s barbikama, da bude u kući, da čita basne i bajke i da se bavi sportom i ostalo. Ne treba dete, čula sam ja komentare po selu kako je ona išla i ostalo, pošto su me svi osuđivali, pa sam se malo raspitala. Znači ne možeš ti da hodaš ulicom u kratkoj suknici i da vežeš ovako nešto malo i kao idem ja. To su krivi njena porodica, što i žao mi što nije odrasla kako su sva deca trebala. Ali ti kažem jednu stvar, nisam ja odrastala pored oba roditelja svaki dan po ceo dan, ali su me učili kad je bilo vreme za to. I moja baka je me naučila kako se ide, kako se ne ide. Razumeš? I to možda nije ni ona kriva, ali opet kažem, ona je dala povode i to je to. Jer gledamo šta ne, ona ustane kao ja plače, žrtva sam silovanja, plače. I onda ode na žurku, onda zaboravi da žrtva silovanja, onda obuče tangi, izbaci i do ovdje ovako bokserice. I šta si, zaboravi se žrtva silovanja, šta? Ponaši se onda kao žrtva silovanja.
Teta, možda sam surova, ali većina njih će mi se složiti. Kao što su mi se složili s ti na Instagramu, e, neka si rekla, onda dođem javno kao, pa ja, pa nemoj tako. Pa što mi na Instagramu pišeš, e, neka si rekla. Svi ti novinari koji su sedeli tamo i ispitivali za to, rekli su mi, o Bože, kao neke neko rekao, kao za nju, kao da, to je to. Idemo na sljedeći naslov, može? Sljedeći naslov. Lepo ti kafu. Hvala, duša. I buržujske šolje, čaša. Šolje sam platio Boga oca. Vidi se. Obukla sam pola estrade. Ekskluzivno priznanje Tijane iPhone, nema ljubavi, samo pare. Pare, pare, pare. Izvučeno iz konteksta. Jer ja često kažem ono, s mojim prijateljima, nema ja sad para da se zaljubljujem. To dobro. Ne znači da ja finansiram nekog, pa kao ja nemam sad pare kao da se zaljubim, nego ja kad se zaljubim, ja batalim sve. A šta radiš kad se zaljubiš? Kakva si? Blis, evo vidiš me sad. Vidim, vidim. Od kako si ušla... E, vidiš, ako, samo mi je bitna ta osoba, naravno radim, razumiješ, ja i sad radim i sad kad krene sezona kupaći kostime i ja, i onda se ono ne spavam po tri noći, koliko padam. Koliko košta kupaći kostim kod tebe? Pa oko 50 eura, ono, mm-hmm. prosjek, to je to, ali sad će biti skuplji. Ne, slušajte, ovo bit će 8000 sada. Da, ja se izvinjam, ulažem mnogo. Ulažeš puno sve to? Jo, sad sam uložila Boga oca, sad sam uložila za haljine, kese, kutije, etikete, one papiriće, znači pakovanje mi je bolje od Filip Lejna. Znači, uložila sam se, mijela hleba i paštete mjesec dana, verujem im. Čekaj, ti ćo. Nina, znači, vidi, toliko sam uložila, nisam otišla ni na zimovanje, ni na letovanje, niti sam kupila sebi šta, niti patike kupila, niti štikle, sve sam uložila. Ali čekaj, kažeš, sve si uložila, a sve što si imala uložila si u biznis. Da. A svaki put te viđamo, u novoj haljini, u novim štiklama. To moje! Sve novo, bra! Alo, patike 2000 dinara, što hoćeš? E, jel nosiš tako te stvari? Kako ne? Stvarno? Ali torba mora da bude ono... Koliko daš para za torbu? Pa, ono, nekad dobijem, nekad kupim. Ali volim da dam za torbu. Stvarno. Za torbu mora da... Pa ne, nego kaj, mislim, ono, kad se reže, koga... Ne kapiram. Jo, Bože. Ne, stvarno nekad sam dobila torbu mi od kuma, torbu od druga, od bivšeg dečka sam dobila torbu, ali posle godinu i pol sama sebi kupim. Volim da je torba lepa, patike, znači idem u bilo gdje za 2000 dinara kupim patike. Stvari, ono haljine, majko Kineza, nije bitno koliko koša, kako ti to izneseš. Naprimjer, meni haljina od 1000 dinara izgleda kao da koša 1000 eura, razumiješ? A nekom može bude marka kad ti stoji na čelu piše poljoprivreda, ko Aleksandar Prijević. Šta god muče na obuče, ona faca poljoprivrede, znači ne vredi. Pa majke mi, ona je toliko dobra devojka, toliko milo stvorenje, a što je ništa ne stoji, jebate. To je problem. Čekaj da ti kažem, a ko se loša oblači ne stradi po tebi? Pa, ne mogu. Kad ovako pogledaš, koje? Da me sad me neko osuđuje ovo što sam rekla, ali ja komentarišem ono, devojka što god obuče, ona ima neku seljačku facu. I to je to. Tamo sam mislim da je užao pa da me kritikuju odmah da su počeli. A, ko se oblače loše po tebi na estradi? Polovina estrade. Iskreno. A je li ima neko da kažeš, e, stvarno mi se gadi kako se ova žena oblači? Joj, neš koga ja mnogo gotivim, mnogo je volim, toliko je dobra. Rada Manolić, toliko dobar čovjek, toliko je ono, i kad se vidimo, znači milo mi je što Rada je vidim. Rada je divna, divna. Da je predivna. Ali ja uvijek kažem, kako ova žena nema stilistu? Znaš, ali njoj je ono nebitno što će da buče. Teta Irović, katastrofa. I kakva ti je ona? Celulitara. Ubula dva hita, napravila brdo para, ali što... Mislim, ono, ja sad gledam se da li mi se vidi celulit, sve sakrivam. Pa devojko, sakri ga malo, nije se obući, dopičak i vrteti, razumeš? Nije sve u tome. Razumeš, možda ti dobučeš se i do poda da istakneš seksi pil. To me dečko noći, da nije samo bitno skinuti i sad budeš seksi, razumeš? Bitno je šta imaš u sebi, kako ćeš to da privučeš. A ovo što je bilo, obukla sam pola straja, to sam ti malo pre rekla, ono, baš dosta njih. To zato što svi kupuju kod tebe i znam neke ljude koji kupuju. A stvarno su mi super, nižu su moji, evo, pa a stvarno ja kažem, su dobri, ja znam da. Ljude koji kupuju kod tebe. I to i za salon, što ja kažem, nije što je moj brat, ali je sređen. Ludilo. To ćemo da dođemo da proverimo. Da, upravo. Teata Irović, kažeš da ti ne, se ne dopada. Ne mogu da je studijem kakva je ovako ljudi. Sad komentarišem oblačenje. Pričamo o oblačenju, pričamo o oblačenju. Ne komentarišem koja je kakva osoba. Komentarišem samo styling, razumeš. Mm-hmm. Naprimjer, Jelena Karleuša se oblači, ne može nađeš zamjerku. Generalno,
Mislim, ono, ne poštujem je, ne volim ono što je javno se uradila, ono, žena mi je ono, bljak, ali se oblači ludilo. Mm-hmm. Što jeste, jeste. Ono, modne ikone i to je to. Skineš kapu. Ali imaš takvih modnih promašaja. I sad bi, znaš, sad da sam se spremila, da si mi to rekao, da ćeš me pitati, pa bi ti izguglala. Eto, a čekaj, nisam te razumio naprijed, zbog čega ne poštoješ Jelenu Karleuš? A nebitno, pusti me, mani me, ne mogu ja sad se koljem tu. Sa kolje strane imam prelep život. Sama si krenula duša, sama si mi rekla, kako ja samo želim. Kako smo lepi, vidi nas. Jesmo, predstavi. Hollywood. Jako, jako lepi. Da, mislim, ima buržovske školje. Burzi... Buržoazija. A potrudio sam se. Da, uvijek potrudio mi stavio, uvijek mi gurnu šolju sa vodom, vrat, odeš, on vidi kafa, vidi, kafa, prava. Majke mi, uvijek mi gurnu onu vodu, kao pi. Domaćin sam. Ili flašicu mi stavio ovako, kao, vidiš kako prelepo. Ne, to mi je malo više ono sebe. Sad ne pređem malo neke teme, zaspaću. Hoću, ali ajde, samo mi reci, zašto ne poštoš Jelenu Karleuš? To me baš zanima, molim te. Ne poštujem, ima žensku decu zbog one cele afere što je bilo, otošla sam. Znaš što, i to bole mi oše, zesto, Lejane, ja bolje usta, vodu usta stavim i da ćutim, što se meni u životu desilo. Niko, svi na glavi imamo malo putara, se tako kaže, tako se kaže. Svi mi imamo pomalo, ali znaš što mi je nerviralo to što je za svakog imala komentar. Svakog je isprozivala, svi su ovakvi, svi su onakvi, a ni gledala što se kaže u mom selu u svoju avliju. I onda što je se desilo. I zato mi ono malo, aj, spusti se na zemlju, kapiraš, nemoj da prozivaš toliko ljude. A jesi ti držiš toga usi u svoje kljuse? Da. Da. Vidi, ja što sam proživjela, što su meni pisalo, ja ne sam ništa nikome da kažem, ali ovo za oblačenje smijemo, tako? Smiješ. Isto nije ništa ružno. Smiješ. Da, i ja to kažem i javno, mislim što da kažem. Javno si ličnost, imaš pravo da komentarišeš. Da. Idemo dalje. Sljedeći nastav. Tija na iPhone otkrila koje fetiš ima u seksu. Jedan je posebno čudan. Ostaćete stvarno šokirani. Promeni dilara. Hmm? Ti promeni dilara. Pa ja sam sve u životu samo fetišar, nisam bijela. Ali što ja da menjam dilera? Ja samo čitam naslove ti, koji su... Ti to iskopao? Sve, sve sam. Ja sam, ti ne znaš kako ajde, sam se ja pripremao. Ajde, koji mi je onda, reci mi. Svi naslovi su potkrepljeni svim. Znači, prosto možeš da dobiješ crno na belo, mogu da ti dam i nije, ko je pisao. Nije, nego da mogu sad im kad sam je to rekla. A šta sam rekla? A? Pa šta nije, evo to je naslov, ja sam uzao naslov i sad ti treba da mi kažeš stvarno. Kakva si u seksu? Pa što pitaš mene, otkud ja znam kakva sam? Pa dobro, ti što da sebe... Kažem da sam dobro. Pa nije ono, brate, pa normalno. A ili imaš fetiše? Pa nemam. Ništa? Pa nemam stvarno, mislim ono, znam da je to nešto bilo, znam da su, da smo bili u emisiji na, kod Mace, da smo nešto pričali o fetišima, prate, ja sam rekla da je meni fetiš lep život, puno para da imam, luksuz i to, ali ne mogu se, možda sam i rekla, ne mogu tebe se setiti. Tebe to uzbuđuje. Da, prate, ono, volim da sam ono, srećena, zadovoljna, baš smo pričali o fetišima, ali nisam pričala o fetišima u seksu. Čekaj, jel to predigra? Ne znam, majke mi, otko znam, ne sjećam se što sam rekla, sad sam me šokirao, nemam pa fetiš, dobro, nisam. Pa dobro, ljudi su čudni, ljudi vole ono, pa onaj food fetiš, imaju šibanje, to. Imaju lomotanje, ne. Davljanje, gušenje, ubijanje, šamaranje, svašta ljudi vole. Pa dobro, znaš kako, to ti sve ono spada, desi se, bam, bam, i to je to, ali nisu mi fetiši, mislim, svakom ali se desilo svašta. Ali se bam, bam desi. Pa desi se svakom svašta, razumiješ, ali nemam fetiš. Mama, oprosti mu. Sram te bre bilo, Stefane. Nahvalila sam te kod mami da si fin. I ja sam tebe jako nahvalio. Kako mi Slavica mi gleda ovo. Vespitačica, pričam o fetišu. Slavice... I jako mi je lepa kamera, Slavice, moram. Slavice, poljubac za vas i oprostite. Da. No, ajde. Nemaš fetiše. Nemam fetiše. Ajmo dalje. Idemo na sledeći nastav. Neće da ćuti. Nakon skandaloznih optužbi da je ljubavnica Dejana Dragovića, Tija na iPhone otkrila pravu istinu njihovog odnosa. Jesi ti bila njegova ljubavnica, Tija? Ja nikom ljubavnica nisam bila, ja mogu samo da budem devojka. Jesi bila njemu devojka? Pa kakva crna devojka, oni, ne znam da su, ne sjećam se da su bili tada u braku, mislim da jesu. Trebala sam da idem u taj reality, da kao siđem dole u vilu, kao da vodim program, znaš, da ih ispitujem, ne znam nije. Ja ono, znam koliko meni to značilo da mi neko pozdravi, da mi neko nešto prenese. Ja kažem njemu, rekao, Dejane, ja sam bila dobro s Dalilom. Ja kažem, Dejane, rekao, ulazim dole, ili imaš nešto da je kažeš, kriješ da je dam poruku ili nešto.
I on meni kaže, reci da je puno volim, da mi nedostaje, da je sve u redu, da je pas u redu, ono sve najbolje. Reci, evo, sedeo sam, ne znam s kim je, sa Edom, ja mislim da je sedeo, gledamo film tamo vamo. I on tu meni kao, šta ti radiš? Ja rekao, evo, ništa, eto, bilo s jednim dečkom, rekao, evo, ništa, dečko, ja gledamo film tamo vamo, bilo nešto pred Božića, ja mislim da je bilo. Ja ulazim tamo, otišao gore u emisiju, sedim, ja kažem, Dalila, rekao, pozdravite, Deja, rekao, sve u redu. I onda kao, hvala, hvala. Kaže meni, a kako ti znaš da me pozdravio? Ja kažem, čuli smo se preko Instagrama. I tu krenje lomljava, šta on ima, se čuje sa mnom. I to je kao jedna stvar koja mu nije oprostila. A čekaj, reci mi se ovako. Ljudi, to jest novinari kad nešto napišu, moraju da imaju nešto da aludira na to. Dobre. Znači, zašto se kaže da si ti njegova ljubavnica? Pa, zato što u tom verovatno pre su oni bili u braku i mi smo se to čuli. Ljudi, meni znači, samo žao... Znači, svaka devojka koja se čuje je ljubavnica. Pa niko mi nije napisao, ti si prvi rekao sam joj ljubavnica. Ne, nisam, ja samo pročitao naslov koji je neko napisao. To se ti si istrepao, šalim se. A nije, Stefane, ozbiljno ti kažem, ja njega nisam videla uživo. Znaš, ja njega nikada nisam videla uživo. Nikada. Videla sam ga na rođendanu kod Milana iz daleka, nešto tipa 200 metara, ali nikad ga, pa dobro, ne okay, ovako ga uživo, ali nikad evo, nisam zato, vidjela. Zato sam ja želeo i ti da dođeš i ti da kažeš, to ljudi nije istina. Majke, a dobro, nemoj... rekao sam ja to već, stvarno dečka nikad se izam upoznala s njim ni ništa to. I žao mi je što su mu hakovali taj stari profil, to svi zajedno su mu hakovali, jer sam htjela poruke ti da pokažem, ali kad ti neko hakuje, ti što ne postoji to ime i ne možeš da nađeš. A baš sam htjela da nađem moje to dopisivanje, da javno pokažem, a ona je toliko valjda grešila u braku da se samo, nema zašto o tom dečku da se uhvati, nego se uhvatila za mene. I to je na početku zadrugi je usta ispirala sa tim. Ne, a čekaj, Tića, pošto imaš iskustva i sa reality igračima i sa samim reality programom i Dalilu poznaješ? Poznajem, spavala sam svemu krevetu. Da, da, da. Vi ste se nekaj... kažem da je Dalila da te pitam, samo... najčistija osoba koju sam ja u životu upoznala. Najčistija, najmirišljavija, najpedantnija. To ne postoji žena da je toliko uredna koliko je ona. Nisam htio to da pitam. No, samo ti kažem. Eto, da viš da ja nju ne mrzim. Ne. Ali kod mene u selu se kaže spolja gladac, unutra jadac. Dobro, da. Da. Pa sam htio da te pitam za mišljenje, za njeno ponašanje u realitiju. I htio sam da te pitam kako ti gledaš na to, znaš se šta se... Evo, sad da ti kažem ovako. Ja nju osuđujem, ali gledaj sad ovako. Znaš i sam, si iz sela možda. Kako? Si iz sela možda. Jesam. Evo gle, šta se dešava kod tebe sve u selu pa nisu javne ličnosti pa se nikad ne sazna? Mnogo gore stvari. Ovdje je problem što je ovo reality i što je javnost i što ona to uradila javno. Dobro. Ljudi u stvarnom životu koji su anonimni rade mnogo gore stvari. Evo sad baš imam jednu priliku, sad gledam na Instagramu, komentarišem s drugaricama. Nešto što mi delovalo kao najsjajnija porodica, najlepše, najljepši par, ona njega prevarila zbog drugog. Ali oni nisu javne ličnosti, da se to sazna. Kapiraš? A čekaj, ti nju osuđaš? Pa, osuđujem sve ljude koji to rade, ali ona mučenica ima samo taj problem što ona u reality to javno saznala za to. A šta se dešava sve ako... po kućama, mnogo gore stvari, pa ih niko ne komentariš. A si znala njihov život? To je život. A si znala njihov život pre nego što ona to javno radila? Ne. Oni su po meni važili kao najskladniji par i što oni pričaju, što svi pričali da je tako bilo. Ništa nisi mogla da vidiš da osjetiš. Ja nju osuđujem, ali ja ne osuđujem. Razumeš? Osuđujem je što je povredila jedno... jednog dečaka je povredao, pošto on je još dete, on je ono s 20 godina s njim oženio. Ja sam u nju povređujem jer imam brata, znam kako bi mi bilo teško da mog brata neko povredi. I tu je osuđujem što je Dejan, on je dobra duša što je povredio, ali ovako... A ti će, reci mi... To je njihov život, da, šta nas briga? Da, a htio sam te pitam, a ovaj... Kako gledaš sad na ovo kad, na primjer, nju Filip Car pljuje, udara, preti... E, to mi je ružno. To mi je već ružno. I na što mi je ružno što prelaze preko toga? To mi je ružnije nego ovo što je uradila. Znači, tebe dečko koliko vuče i želuca vuče i zašlajmari te bukvalno preko faca i ti kao lajnaš s tim u krevetu. E, to mi je jadno. Je li ti to poniženje? Da, da. Lepo kažu, oprostiš jednom udarac, udareći te sljedeći put. Oprostiš uvredu jednom, uvredeći te drugi put. Sve sam doživjela, sve sam osjetila. I sve je tako.
Ko je najviše povredio Tijan Life? Ja, sama sebe, bukvalno. Samu sebe sam najviše povređala što sam to dozvolila. Šta? Sve sam dozvolila. I šamar i sve i to. Ne treba pređeš preko toga. Ti jedna od koga si dobila šamar? Dobila sam šamar. Nebitno sad, neću to da pričam, to je iza mene, ali ne treba da se oprašta to. Mene to nije bolelo. Nego sam posle me to nerviralo, što sam je to oprostila, razumeš? E se opraštaš, je li tako? Bilo jednom, više nikad. Uvredu jednom, više nikad. Mislim, a čekaj, je li te taj dečko udario jednom ili više puta? Pokušao je, ali nije uspeo, razumeš? Ne mogu i ne prelazim. Mislim ja to emotivno, ona, haj, od žrtva sam i ostalo. Nisam žrtva, ne postoji žrtva. Aha. Samo ti kažem, sami od sebe pravimo žrtve. Svako može se izdigne. Je li te muž maltretira? Kao ja ne smijem da kažem, izmaltretirat će me, ne može to, idi iz kuće, razumiješ? Ja sam bila u prilici kao, ja, moja mama, nju je kao, ne moja, nego priča, da, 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 kao da. Priča jedna osoba, ja, moj mamu je tata maltretirao i ona je jadna. Ja kažem, ma što se vraćala? Pa nije imala gde. Kako nema gde? Je li ima brata? Je li ima sestru? Niko neće vrata zatvoriti, prihvatit će svi. Ja da imam svoje dete, bilo dete pod ruku išla, ribala bi WC, bila bi, čistila bi škole da se snađemo, ali nisam žrtva. Ono kad uđeš u reality, pa sve neke žrtve po reality. Ono sedim, bila jedna devojka kad sam ja bila, jo žrtva je. Kažem, ljudi, nije žrtva, verujte, i sad ti ispostavilo da nije. Da nije. Znači, ti možeš da ispričaš tužnu priču da svi plačamo na tvojom sudbinom. I ja mogu. A što bi ja pravila od sebe to? Jesam bre jaka osoba, možeš samo od sebe to da napraviš i to je to. Ajmo dalje, idemo sljedeći naslov. Još jedna estetska operacija. Tijana Ajfon zapalila Instagram svojim novim izgledom. Evo šta je radila na sebi. Tićo, šta si radila od operacije na sebi? Radila sam grudi od estetskih operacija, samo grudi. A ovo su ti intervencije, ono, bockanja, botoksi, jagodice. Ja, složit ćeš ti samo da si se promenila od kad si došla na javnu scenu. Pa jeste, ali ja sam došla u javnu scenu kad sam bila klinka. Dobro. Ja odrastam i menjam se. Ja sam u srednjoj školi bila ružna pače. Majke mi, ono, pubertet je izobličena cela. Bubuljice ovo. Nisam imala bubuljice, ima iz bubuljice, tek krenula je kasnije. Kasni pubertet. Da, ali stvarno ja ono u srednjoj školi, oblačili su me roditelji, ono, beba Kici Todor, razumeš, ono, ko klinkicu. Bila sam izobličena cela. I onda sam nasilno htjela da se napumpam, usa napumpala, bila ovolika, razumeš, jer ja sad mogu nekog da savjetujem, ja nisam imala Tijanu da me savjetuje s 20 godina šta treba, šta ne treba. Sad znam gdje se preteruje Deni. A ovaj naslov, to nije bila operacija, to je bila dizala sam oči. To ti ono... Kako si dizala oči? A ni ti one onako što ketaj, ono što digneš. Ali naša ti fora, to ti ne traje 100 godina, to ti ono traje 2-3 mjeseca i to je to. Nije ti to nešto trajeno. Čekaj, si nos operisala? Nisi. Nisi? Pa viš, mi je krije. To je se malo pisalo i pričalo o tome. Nije, nisam, vidiš. Lepa si bez naočara, skini naočara slobodno. Nije, nisam operisala nos, nego sam popunjavala kao grbicu ovo, nisam operisala. To ću možda operisati. Uši? Nisam, mama me rodila s lepim ušima, nisam. Dobro, usta? Usta, jesi, da. I operacije, nije intervencije. Jagodice, usta, botok, sa grudi sam operisala. A u koliko godina? Sa koliko godina? Sa koliko, da. Tri puta sam operisala, prvi put sa 21-2 i tako. Drugi put sa 25, treći put sa 29 i tako. Četvrti put sa 30. Žalim se. A što si tri puta operisala grudi? Zato što mi je koža zategnuta i nije elastična. I onda nisam mogla da dobijem onu veličinu koliko sam htjela. Nego on ide mic po mic, da mi se koža rastegne i to je to. A inače sam ovaj, htjela sam odmah velike, ali nije moglo. Nije moglo, mora je postepeno. I si ti zadovoljna sobom? Da. Hvala, ajmo dalje. Kao hvala smaraš. Ne, idemo na sljedeći naslov. Tijana Ajfon zasukala rukave, nećete verovati šta radi. Šta tačno? Šta tačno? Vozila sam traktor, kopala sam njivu, čistila sam salon, čistila sam sneg. Ne znam tačno šta misliš. Sve to. Sve. Sve to. Ja
sad da stignem posla. E ovako, ja, taj naslov je onako baš zapao za oko i onda kao sve devojke koje su tako zgodne, lepe, kao ti koje vode računa, pojavljaju se na TV, oni ne znaju šta je krpa, šta je sudovi, šta je... Mogu ti kažem na stvari, svi sve znaju, samo se u javnosti drugačije predstavljaju, veruj mi. Znaš šta, ja samo ne znam. Ne znam da kuvam, ja znam da ono pito ono kao složim, hleb da napravim, jaje da ispečem, viršlu da ti skuvam, ali što ne znam da kuvam, znači... Ne znaš da kuvaš. Ne. Ali, a to, a Sremica sam, na primjer. Da, Sremica, ne znaš da kuvaš, ne znam, baš... zato što ono, volela bi ja, volim ono da spremim doručak, kao da ispržim jaje, da postavim sve, da večeram u kući i to sve. Jesi romantična duša? Da, mnogo. Sveće, vino. Da, baš sam romantična i baš onako emotivna, ali, ovaj, ali veruj mi, te što pričaju da ne čiste, čiste one, veruj mi. Mm-hmm. Čistim ja i kupatilo i sve. Najviše volim kupatilo da čistim. Najviše voliš kupatilo? Da. Bez rukavica, kadu. Bez rukavica? Bez rukavica. A reci mi, ovaj, jesi nekad ulazila u štalu? Jesi ulazila, da. Znaš kako se odgajaju svinje, da, stoka? Da, pa ja sam za sela. I a, baš on kad sam bila u prvom realityu, vodili su me u selo da oni vide da li ja to znam. Znam i motiku da držim i sve znam. I ono, imali smo i stoku, ono, znam... Znam pile da zakoljem. Da kokoš, zakolješ pile? Da, da ti ganja sve znam da i ti stražim. I smeš da ga zakolješ? Ne znam da ga zakoljem, ono da mu isečem glavu, ali ono da ga ošurim i sve znam. A je, znaš kad ga uhvatiš šta se radi s njim? Da, uhvati se za noge i za krila. Dobro. I stavi se ono, teče mu se glava i... Pa dobro, ali pre nego što mu se oteče. Šta se radi? Kod mene u selu uhvatiš pevca za noge, okreneš ga naopako ovako, vrtiš ga ovako dva puta. Pa, to kod tebe u selu mi ne vrtimo. Mi ga stavimo na pod i zakoljamo. Mi da se ošamuti prvo pa onda. Nisam to znala, morat ću da probam. Ajmo dalje, idemo na sljedeći naslov. Naučit ćeš ti nešto od mene, Tijena? Da. Tijena iPhone ide u zatvor zbog prostitucije. Kratko, jasno. Kratko, jasno. Nije Tijena išla u zatvor zbog prostitucije. Zašto Tijena su te hapsili? Zašto si išla u zatvor? Zašto si imala tu metu o kojoj si pričala? A, zašto si druga? Bila crna mrlja javnog mnjenja? E ovako, zato što sam javna lično, zato sam ona bila na udaru. Da sam bila neka obična osoba, to bi bilo prošlo sa nekom kaznom prekršajnom, što sam prešla kad nisam trebala granicu. Jer je se počelo od toga prelaska granice, kad Tičo, je bilo vrijeme korone. Jel mogu te pitam, jel mogu da bi skratili, ovo je ogromna tema. Ovo je mnogo široka tema i mogli bi da pričamo baš mnogo. Ja ti pričam, znači ću ti dvije rečenice pričati. Ne, ne, nego sam htio da skratimo priču ono što me zanima kao novinara. Da. To sam želeo da te pitam. Da. Mene zanima, da li si se bavila prostitucijom? Ne. Zašto? Nisam ni osuđena, kao to. To hoću osuđena... da te pitam. Da li si osuđivana zbog prostitucije? Ne. Zašto te vezuju za prostituciju? Jesi imala veze sa podvođenjem devojaka? Na šta je to fora? Šta se to desilo? Ja sam bila u zatvoru, krivično sam gonjena i optužena sam i ocelu lice. Zato što su bile jako moje dobre drugarice koje su rekle kako sam je njih podvodila. One su Nisu rekla one rekle Tijena je to i to, nego one su rekle kako sam ja njih podvodila. Ja sam osuđena kao da sam podvodila njih, ali nisam, to samo u medijima tako piše, ali ja sam osuđena kao makro, razumiješ? Ali nisam ni to, nego su mi predobre drugarice koje su me namontiraš, ono, izvuci svoje dupe, namesti drugog da odeš kući. A ti Tijena sedi u zatvoru mjesec dana. I odsedala se, mogu ti reći, ništa strašno. Tijena, reci mi kako je moguće da ti si inteligentna devojka i vidim da sve postavljaš na svoje mesto, imaš jako dugačak jezik. Naravno, po podu mi se vuče. Znači, znaš kod mene se kaže imaš jezik, možda potiraš halu sportova. Meni se po podu imaš dobru, imaš dobru procenu, to sam primetio, i sve kažeš u lice što sam imao prilike i da prisustvujem. Žao mi što kamere nisu bile upaljene. Mene zanima kako si ti ispala naivna. I to u prijateljstvu. Pa ja kako ti to nisi vidjela kod svojih prijateljica? Zašto? Zato što i u ljubavi, i u prijateljstvu, i u poslu, i u svemu, što mogu se ti kažu, dam ti srce, ti dam bukvalno, i pomoći ću ti, svima bi pomogla. I onda ispunem naivna i glupa što se toga tiče, jer eto, zato što volim da pomognem. I eto, ja sam mislila da će svi biti iskreni, da će reći tako i tako, a ne da će gledati samo svoje dupe da je zvuku. Ja nikad nisam, ako smo svi u govnima, svi smo u govnima.
a ne sad sebe da izlačem, ukanaljujem drugih. E, to se meni desilo. A čekaj, ti ćeš... Kakva ti je to kazna? Ti si osuđena... Znaš šta mi je to kazna? Šta? Nije mi to kazna. To mi je škola i fakultet koji nisam prošla i životna škola i životni fakultet. Meni će to, nažalost, da vuče ta priča ceo život. A čekaj, si ti optužena ili si osuđena? Osuđena. A na koliko? Šta je? Na godinu dana. Ali još ne volim da pričamo o temu. Što moram da moram pričamo o temu? Nebitno, osuđena sam, to je završeno, ne idem u zatvor i to je to. Nisam to i to je to. Eto, mislim, kratko i jasno. Daj sljedeće pitanje. Neću da pričam više o tome. Dobro, samo na primjer, htio bi još jedno pitanje da te pitam. Kada bi postavila te drugarice preko puta tebe i ovako oči u oči i da im kažeš da li sam ja to radila? A što bi ja to radila? Zato što gledaj, Bog njima vraća. Mene je Bog nagradio. Ja tako mi je okrenuo život prelepo. Ja sam mislila kad se vratim iz Bosne, da mi se više život neće vratiti, da ću biti ono, da ću otići na selo zatvoriti se u kuću. Mene je Bog rekao sve, ja verujem njega mnogo, okrenuo mi život ovako, prelepo. Ti si procvetala. Da, ja sam shvatila ko su mi prijatelji, ko su mi zaposleni, šta mi je salon, ko su mi roditelji, ko mi je porodica. Kad si sad pomenula roditelji i porodicu... I sad da ti završim, kad sam već pitala. Izvini što te pitala. Mene ne zanima, meni je prelep život. Njima je usran život. I mene boli uvo, ja znam šta sam ja, šta su one. I kako je meni sad, kako je njima. Izvini, te osobe ne mogu da se pokrenu. Zivkaju, treba mi za Kiriju. Ja sam napravila od svog imena imperiju, brand sam napravila. Gde su oni? Znaš da je ova jedna druga? U kanalu Drogira sa 24 sata. Razumeš? Ja sam ovde s tobom sedim u svojoj kolekciji. Razumeš? Osuđuju me. Mogu da me osuđuju. Će mi na slavu doći. Hoće mi i kolač lomiti. Neće. To je to. Pitaj mi sad za porodicu. Htio sam da te pitam za porodicu, kako su tvoji roditelji reagovali? Oni su ljudi isto patrijarhalno vaspitani, sa sela ljudi, porodični. Znaš ko mi je došao prvi da mi donese stvari? Znaš, pročitaš negde ćerka ti makro. Suti kaže, meni je moj brat, Snajka i moja mama prvi doneli stvari i poslali mi knjige, donji veš trenerke. Jer oni znaju ko sam ja i ko je njihova Tijana. I to je to, mi smo to izgurali im najlaganije. Jer misliš da će te ova etiketa pratiti ceo život? Hoće. A baš me briga. Ja ćeš ti sad mene da gledaš, sutra sedemo na kafu, ili ti mene gledaš kao Tijanu normalnu ili kao Tijanu koja je bila u zatvoru? Ja kao Tijanu normalnu. I tako svi koji me upoznaju. A ti dosta? Hvala. Kad si posljednji put žuto plakala? Pa, juče ili danas. Juče. Zašto? Pa tako, nešto me, pročitam nešto, nešto emotivno. Ja se jedna influencerki umro pas. Ja sam dušu isplakala. Dušu isplakala. Znači kad sam pročitala ono, kad kažu on patetiše, vrate, nemoj reći patetiše, to njoj znači, razumeš? Ono, ljudima znači da podele tugu na Instagramu. Meni je umrla, evo sad seže, meni je umrla moja baka. Kad god se setim, nje je knedla mi u grlu. Ti si bila jako vezana sa njom. Ja, da. I prvi dan sedimo, mama i ja, ona nešto pomene, ja neću pred njom da zaplačem. A meni knedlo u grlu. Tijana, je li nešto ostalo što svojoj baki nisi rekla, a da si možda trebala da joj kažeš? I nešto što... Nisam da pričam o tome. Sada se će primam na večere. Pa mnogo toga svakom... Ajde, sad će kao biti jaka. Uvek kad se desi, primjer, s mojim ocem, ja ne komuniciram tako, ali bi mu mnogo toga rekla. On je živ, zdrav čovjek, razumiješ, ali nisam u okej odnosima sa njim. A zašto niste u okej odnosima? Pa, duga to priča, ono, nije me podržao. Zašto je on tebe htio da istera iz kuće? Zašto je htio da se odrekne tebe? Nije mene istero iz kuće nikada, ali me nije podržao nekim situacijama i ja mu to nikad neću oprostiti. Razumeš, trošio je pare na kurvetine, ja sam ostala bez fakulteta. Trošio je pare na ženturače, ja nemam stan svoj. Kupovao je, trošio naše bogatstvo. Na gluposti, ja nemam ništa. Razumeš? Mi je nije ostavio ništa. Ostavio je mom bratu, hvala mu na tome. Ko da je meni, osim meni je moj brat centar sveta. Ali, mnogo toga bi imao što bi mu rekla. A jesi još uvijek ljuta na svog oca? Da, ceo život će budem. Pa ima nešto što bi mu ja rekla. Ali čemu poteza? Šta bi mu rekla? Da je ološ od čoveka, što je dozvolio da mu ćerka nema krov nad glavom.
Razumeš? Da je ološ što nije dozvolio da je završen fakultet, a plaćao je kurvetinama fakultete. Razumeš? A to je njegova stvar, njegova sramota. Ne. Ja imam svoju mamu koja bi mi sad ruku cekla i dala. I koja kad sam bila u najgorem periodu svog života, koja bi je sve mi je dala, razumeš? Za nju, ma za nju bi sve uradila. Za njega više ništa. Jena, znači, imaš dečka, ali tako? Da, i jako ga volim. I... Pa nismo nešto dugo, pola godine smo zajedno. Kako se zove? Kao ono Miljan iz Zeljine ti kažem. Ali, znaš kako u nekim situacijama fali ti od dana... Da, da, ali te pita kako se zove dečko. Što ću ti reći? Nećeš da pričaš o tome. Moj, vidim, u javnosti ga nikad neće predstaviti, niko ništa neće znati o njemu, zato što o sreći se ćuti. I to sam naučila, da kad se srećan ćutiš i bude ti još lepše. To je negde istina. Bal tako? A reci mi, da nije možda upitio neka javna ličnost, oko što ćutiš? Nije. Nije? Ne, najnormalniji, najnormalniji. Ne bavi se javnim poslom? Ma jok, ne. Mislim, nikad ne bi bila s javnom ličnošću, nikad. Si prevarila nekad u životu? Jesam. Stvarno? Jesam, ali je ta osoba to zaslužila. To je osveta. Da. To nije bilo prevara, to je bilo osveta. Lepo kažu, nemoj da radiš ono što ne bi volio tebi drugi radi. Ne varam. Sve radim ovom dečku što bi volao da on radi meni. Poštuje, volim, grlim, cmačem, ono, dižem ga u nebesa, sve što bi volao da on meni radi i što mi radi, razumeš? Samo ne praštam prevaru. Joj, na to sam teška katastrofa što moj tata to radi o mojoj mami i ona je patila to ceo život i onda ja to ne bi volila da mi se radi. Eto. Dobro, možemo dalje. Da. Ajde, sljedeći nastav. Tijena, iPhone, ponovo srećan u ljubavi. Sada smo pričali o tome. Da. Mislim da će ovo da bude... Da. Možeš još nešto mi kažeš o tvojoj ljubavi? No, neću da ti pričam, bre, ljubav, ne, stvarno ću... Nemoj mi terati da završiš. Neću pričam, pusti me. Srećena sam, ali dosta. Je, a na početku mi je rekla, Stefi, tvoje je da pitaš, a moje da li hoću da kažem ili neću. Bol tako? Neću da ti kažem. Evo, ja pitam. Nećeš? Ne. Ne pričaš? Ne pričam, bre. Slušaj, ja se... Ti je dovoljno što sam srećena? Previše. Previše, dosta. Šta? Smrzla mi se. Ladno ti. Na. Slušaj, htio sam ti kažem, jel misliš kad pričaš o sreći i o ljubavi da može neko da izbaci? Da. Ajme dalje. Neću pričati o tome. Neću pričam. Tija na iPhone htjela da iseče vene. Starleta posle skandala htjela da se ubije. Ne mogu da opišem osjećaj, želim da me nema. Ovdje ćemo kratko da se zadržimo. Da li si htjela da sečeš vene? Kada si bila? Kada si bila u zatvoru. Ej, nisam htjela da seče vene. Nego sam rekla, ne budu li me pustili. Kad je bio moje babe rođendan, što ona, znala sam da je poslednji rođendan koji ćemo proslaviti zajedno, rekla sam ako me ne puste, napriču karambol, jer znaš zašto, nisam kriva. Znam da ležem tamo, nisam kriva, hoću kući da sam kriva. Sedela bi, rekla sam, okej, jebi ga, pogreši čovek, ležim tu, ćutim, kazna da me prođe, to je to. Nisam kriva, hoću kući. Lepo sam otvorena njima rekla, ne pusti li mi sad sudija, jer nema veze s vezom, ima da uzmem bilo šta, da se isečem i znam da ću ići onda. I to je to. Si nekad pomišljala da se ubiješ iskri? Ne. Što bi se ubila? Kad mi prelepe noge, što bi se ubijala? Šalim. Jaj, što ja kažem, Jugoslavija ovakve noge da imala ne bi propala. Mnogo si lepa. Hvala ti. Znači, popadaš mi. I tonci, i potonci, i reže, i reditelji, i čuvari, i svi. Svi. Ajmo dalje, sljedeći naslov. Ovo je i posljednji naslov. Anđele, za mene si i dalje živa. Potresna poruka Tijane iPhone koja je sve rasplakala. Da, to sam za moju babu, to je baš bilo kad sam htjela da idem kući. To je, ja sam puštena tipa 26. Nije rođen bio 28. I sam sam zbog toga htjela, zato što smo imali neku kao tradiciju za njen rođendan. Mama uvijek bude na moru za njen rođendan. Ja onda o njoj banem s balonima, vatrometima, tortom, poklonima. I onda nazad na naš način slavimo rođendan. I posljednji put čak ni mama nije otišla na more. Ja sam znala da to je njen posljednji rođendan. Znaš, ali kad osjetiš nešto. I
Eto, ona mi je bila ono, centar svijeta. Ona je tebi bila sve. Da. Ona je tebi bila i otac, i majka, i sestra, i drug, i drugarica. Znaš ti da ja sjednem s njom, ja ne mogu drugarici da kažem nešto. Ja nju pozovem, ja nju ispričam i o seksu, i o vezi, i o problemima, i o parama. Ona nije imala para, nikada mi da, ono kao da mi je kupovala ljubav parama. Ona bukvalno nikad nije imala pare da mi da za rođendan nekada. Ja kažem, ajde baba, ne spremi, što mi da još pare. Ali uvek mi je ono... Od čega je umrla? Pala i umrla. Najlepša smrt. Od starosti, bukvalno. Koliko je imala godina? Joj, Bože, sramote, mislim da imala 74. Tako nešto. Mislim, voljene osobe nikad nisu stare, tako da. Da, znaš kako, to još ne mogu rađati sebi. Znaš kako, ono, kako je umrla, meni su počeo želje da se ostvaruju. Sve što sam ona maštala, kao da mi ona sa neba šalje. I lupim, ja sad odem u crkvu, ma kunem ti se. Ja odem u crkvu, ja pričam s njom. I kažem, baba, samo mi daj znak da je to tako. Slučaj što pukne. Majke mi. Ja ti to kažem, ona mene čuva. I ona, i znaš kako ja kažem, ona je u banji, jedno je tamo sunča se i jednog dana će se vratiti, razumiš? I ono, ne može kaže neko umru kad si ga toliko volio, kapiraš, što ti kažeš volje, ni ne umiru. I ja ono, ja nažalost, ja na groblje kod nje ne idem. Ne idem, zato što ono, ne mogu da idem na grob kad ona je živa. Razumeš? I eto. A Tijena, šta je to ostalo što joj nisi rekla, što bi želela? Što iskreno nisi stigla da joj kažeš, a trebala si da joj kažeš? Sve ona zna. Sigurno postoji nešto. Sve ona zna. Čuti. Čuti mi i čekam tvoj odgovor. Ne. To je to. Prelepa kafa. Nemoj me raspačeš u emisiji, čoveče. Neću te raspačem, evo razgovaramo normalno. Čuti, pusti me, neću pričam. Suze su mi krenule, pusti me. To je to. Neću mi se raspasti. Kako si ti kreten. Hvala. Osušit će se suze. Kako si ti car. Stipat ćeš mi kapi kao ja tebi na početku. Prelepa ti kapa. Hvala duša. Tamara, smo na kraju emisije, pošto... Ne, nismo, kao, nismo. Zanima me stvarno, šta nisi rekla svojoj pa najvoljeniji osobi u životu? Pa ali kažeš ti, to što nisi rekao, ispričaš se kad si sam, neću sad tebi da pričaš, ja nisam rekla. Ispričat će se jednom i svi ćemo da odemo na onaj svijet. Ispričat ćemo se, ja verujem da postoji nešto posle. Sto posle. Postoji raj pakao, veruj mi. Postoji. To ti govore šta da me pitaš. Pitaj me ti iz papira. Ne, mene, ovdje ja pitam. Gdje ćeš ti ideš, u raj ili pakao? Kao, u raju je lepo, u paklu ekipa, šalim se. Otko znam, valjda ću do kraja života poslužiti ovom Bogu i otići u raj. Mm-hmm. Više sam u belom. Ali bi voljela samo još jednom da zagrliš svoju baku, da. Onako iskreno, jako. Pa, znaš ako, voljela bi. Ili sanjaš? Ne, nekada, ali ono, znaš ako je, rekao ko bi poverovao, ja idem jednom nedelju u crkvu, nekad i dva puta kad osetim i to ono, idem u jednu crkvu, ne baš dalje od mog stana, odeš, upališ sveću, ispričaš se, posjetiš, jer kažu da kad upališ sveću njima na nebu gore sije nešto. Svaki. Da, i onda je meni ono, jao, nisam im upalila sveću i onda trčim tako. Ali bi ona bila ponosna na tebe sada da... Da. Ona je bila živa kad sam je bila u zatvoru. Riječ mi nije rekla. Veruj mi. Ali, na primjer, prva osoba, kad sam izašla iz zatvora, joj, preznala sam Stefana, ubićete, krenuće se znojim. Prva osoba kad sam izašla iz zatvora, kad sam otišla u kancelariju kod advokata, bila je moja mama. Prvo što sam joj rekla, nisam bila nešto, pa teti sam joj rekla, mama, izvini. I to je to. Šta da kažem ženi? Izvini, ona kaže, ajde bre, zašto mi se izvinjavaš, znaš ono. A otac? Nisam se čula s njim. Ništa ono. Nemam pojma ono, ništa nije rekao. Brat? Brat mi je slao stvari. I to je to. Imala si podršku, što je najbitnije. Da, da, ali nikom, samo sam mami. Mama je došla po mene. I to je to. Čekali su me novinari i njih sam prvo iskrila kad sam izašla. Veruj mi da sam izašla... Da sam došla, kao da sam došla s Maldiva, a ne... Znači, ono, ko se opro nasređena i sve da na pulažem kada... Tijena? Ful, sve. Tijena Maksimović. Da. Gotova, gotova. Hvala ti što si bila iskrena. Nema, na čemu, ja sam uvijek iskrena. Hvala ti što si ispoštovala Hype televiziju i mene. Hvala vama. Hvala što si bila moj gost. I veliki pozdrav za vašeg Sašu, direktora. Hvala. Mnogo ga poštujem i stvarno dobar čovjek i nadam se da ćete se progurati
malo više rang, da ćete prestići sve televizije. Veliko ti hvala od srca. Hvala ti puno. Direktor će ovo gledati pa će i čuti. Da. Još jednom hvala ti puno i na lepim željama i hvala ti što si bila gost na našoj televiziji. Sljedeće gostovanje kod Rajke. Nadam se da ti nije bilo puno neprijatno. Ne, bio si totalno fin. Znaš što su generalno voditelji jako neprijatni i kao ljudožderi su, ono, samo da izvukao te ponizu. Ti si bio cool. Na tebi je da pitaš, na meni ja ti odgovorim. To smo se na početku tako dogovorili. Tako je. Ostani tako lepa, dobra. Doći ćemo da te obiđemo na tvom radnom mjestu. Hvala. I čekamo pozivnicu za 30. rođendan, da će da bude ludilo. Ja, bit će ludilo fešta. Pa ćemo da propratimo i to. Da. Puno sreće u daljem radu i želim ti puno uspeha u daljem planu. Hvala i veliki pozdrav sa vaše gledalce. Dragi gledalci, hvala i vama što ste bile večeras sa Tijanom i sa mnom uz emisiju Pretres. Ostanite na najboljoj Hype televiziji. Hvala kolegama koji su ulepšali ovu emisiju. Hvala Nemanji Kovačeviću koji me ovako divno stilizovao. I vidimo se sljedeće subote, isto vrijeme, isto mjesto. Prijatno.